Cigar Gabusija. Taraba 30 Tara. Evo, zvoni. Ko sad zove? Molim. Dobar dan, Vuče, ovdje Radenko Brašović iz svoje firme. O, kolega, dobar dan, izvolite. Danas mi je rođendan, želim mi da časti sve kolege iz firme, tako da li smo mogućnosti večeras 8 dođete u firmu da proslavimo svi zajedno. Jesam, naravno, mogu doći. Samo da vas obavijesti da će žurka biti malo otmenija, bit će malo više poznatih ličnosti, tako da slobodno mogućete se malo elegantnije. Važi kolega, nema problema. I da, dogovorio sam se stvarno s ostalim kolegama, pošto realno nemam dovoljno para da sve tu financiram sam, ako možete samo platiti na moj bankovni račun oko 10-15.000 dinara kao i svi ostali. O, važi, nema problema, platit ću odmah. Doviđenja, Vuče Grindoviću, vidimo se. Kako ćemo ti staviti da platiš i pare? Zinka! Živojne! Dolazi vamo! Zazvala, Taraba 30 Tara, glasala Zinka. Vreme ručka je ko opet zove, zavrljačiću ovaj telefon više. Halo? Što je srce moje ovdje slađa? Je to Aleksandra Frigović pri telefona? Da, ja sam, izvolite. Kad srce moje, duše moje, lepotice moje, jesi se ti prijavila za giveaway? Jesam, kako nisam. A to sreći se danas, ti je srećan dan, osvojila si! A da, šta sam ja to beša osvojila? Pa kako šta si osvojila, ludite luda zapravo? Osvojila si besplatan dan u spa centru! Ja, super, mogu povedati neku drugaricu pošto mi je možda nekom rođendanu. Možeš ljubav i srećnicu da povedeš koja god hoćeš, samo do 2 osobe. Pa kako to mogu da povedem koga hoću, a na kraju samo 2 osobe? Nema tako da pričaš. Ajde vidimo, sad čao! Okej, doviđenja. Dobar dan, kolege, Radenko, čao, srećni rođendan. Šta mi kakav rođendan, šta se skocka tako, jeli? Dobro, ajde, šalim sam, realno, super ti ovdje vidimo, baš ste svi onako lepo skockali. Pa što je, smo trebali se skockamo ili šta? Mislim, kapirali nisam to. Pa zvala si mi rođendan, rekao si da žurka biti malo otmenija, da se lepo skockamo, vuče, čak sam ti paru platio na račun da bude veća žurka, rekao si da će dosta poznati ličnosti. Uradio sam sve kako si rekao, ček, polako, koje pare na račun, kakva crna žurka i koje poznate ličnosti? Čekaj, Radenko, jesi ti Radenko Brašović ili sam ja pomešao? Ja sam glavom i bradom. Kad smo pričali preko telefona, rekao si da nemaš dovoljno para da organizuješ cijelu proslavu, da će ti sve kolege zajedno sa mnom na račun platiti 10 ili 15.000 zavisnosti koliko ima. Brate, mi slavno nismo pričali telefonom, ali hvala ti za pare, znaš, brate, cijeni, hvala ti ljudi, brate. Ne kapirali bez kako nismo pričali, evo ti telefon podleve. Vuče, ovdje piše skriven broj. Kako mi piše skriven broj, ja ne vidim to. Ja ću ubiti. Ja ću razvaliti. Ubiću te Živojne. Dobar dan, jako vam je lijepo ovdje, ja sam došla na jedan spa dan. Ajde, naravno, samo izvolite, uđite. Super, hoćemo prvo na masažu neku. Može, naravno, kako da ne, izvolite. Dobro, gospođo. Super. Što jače slabije? Super je ovako. Okej, kako vama odgovara? Ovo me preporodilo, ajde malo sada stavimo neku maskicu, nešto. Fantastičan izbor za puštanje, ajde. Gospođo, kako se osjećate, sve okej? Preporuđeno, uživam, znači samo tišina moja. Baš mi je drago uživati, baš tek molim. Izvinite. Ja, svaka vam čast, ja sam uživala kao nikada sad, ajde onda vidimo se prijatno. Polako, bre, da platite! Šta da platim, ja se izvinjam, ja sam dobila za giveaway ovo. Ajde, molim vas, kakav giveaway, moram platiti 15.000 dinara, bre. Koliko? 15.000! Ne, vi ste na vašem Instagram profilu objavili giveaway i zvali ste mi i rekli ste mi da sam dobila nagradu. A ko si zva, izvinite? Evo, pogledajte. Gospođo, ovo je skriven broj. Ja skrivem broj. Ja, Sinka Živojne, bolje se sakrijete kad dođem kući, ako vas nađem najbolji ste ga. Dođi, Sinka! Ne moraš ništa mi kažeš, već sam radimo. Ajde, zovem vam skriven broj ponovo. Pazi, za to Živojna, to mi ispati. Taraba 30 Tara. Ko zove više, ne mogu da otvorim ni jedan dan, molim. Vuče ljubav, jel si ti? Šta me vuče ljubav, alo bre, ko si ti? Nije bitno ko je to, ako ste vi, izvinjavam se. Kako vi veze imate sa Vukom? Ja sam njegova žena, on je moj muž. Muž, pa kako muž, ja sam njegova verenica. Kako bre vedenica sad? Ne verenica. Šta, verenica, šta, ne kapiram ništa. Tako je, vereni smo se pre neki dan. Vodimo me na skupu večeru, po skup hotel. Aha, tebe vodi na skupe večere, a meni ni kače, kupsit ću mu. To tebe najebu. Stigao sam kući. Gde si ti do sad? Bio sam na poslu, što? Na poslu, a? A šta ti je to crveno na majici, neki karmin nešto? Ne, pa mi je kečap dok sam jeo. Aha, dobro. Ajde, šta se desilo, slušaj, ajde. Zvala me neka ženska, tražila je tebe. Šta, kakva ženska, šta je rekla? Rekla mi je da je tvoja verenica. Moja verenica. Samo što me zvala sa skrivenog broja, nemam njen broj sad. Zvate se skrivenog broja. Sinka, Živojne, sila ti dole! Živojne! Sinka! Ajde, zovem vam se skrivenog broja. Samo sam te čekala, ajde. Taraba 30 Tara. Zvoni. Opet zvoni telefon po ceo dan. Halo? Dobar dan, gospođo Aleksandra, ovdje direktor škole Mlađan. Dobar dan, direktore, kako ste? Ja sam super, ne znam kako ćete vi biti kad čujete ovo. Što, šta se desilo? Pa, vi znate da Živojna ima jako lošu ocjenu u školi. Znam. E, pa ne znam kako da vam saopštim. Molim vas, samo mi recite. Živojna je pao na avgust. Šta ti Halo? Prekinuo sam vezu. Živojne! Molim, mama. Zvao me direktor škole i rekao mi je da si pao na avgust. Što je to rekao? Kako što? Kako ja mogu znam što? Pa ja valjda treba budem obaveštena o tim stvarima. Pa ako sam te baveštena. Znači pao si na avgust. Ne nego tebe direktor obavestio kao da jesam. Prestani da mi se jebaš i reci mi si pao ili nisi. Pa ja nisam znao da jesam. Znači jesi? Valjda jesam. Pa dobro, jesi znao da od danas nećeš više izaći iz kuće do kraja leta. Znao sam, zato nisam rekao. Živojne! Jel ti se toliko zezao, mama? Ajde. Taraba 30 Tara. Ajde, zvoni. Halo? Dobar dan, da li je to Aleksandra Krinđević? Da, ja sam. Ovdje pošto kraj telefona iz turističke agencije putovanje za putovanje. Dobar dan. Ne znam da li ste upućeni ili ste se prijavili za jednu nagradnu igru. Koja je nagradna igra? Nagradnu igru nosite besplatno putovanje u Dubai. Pa ne znam. Da, jesam. I osvojili ste. Stvarno? Kako bi pokupili vašu nagradu, treba doći do agencije putovanje za putovanje što pre moguće. Dolazim. Prijatno vidimo se. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja sam došla, hoću u Dubaj da idem. Može, naravno, najjeftinija vam je negdje oko 1000 € po osobi. Šta bre, 1000 lipa, ste vi bre normalni? Ja sam učestvovala u nagradnoj igri, dobila sam besplatno putovanje. Kakva crna nagradna igra? Pa ne znam da li je crna, plava ili bijela, meni je rečeno da sam dobila besplatno putovanje. Gospođo, ja mislim da ste vi stvarno pronašli agenciju. Izvinite, ja mislim da je ovo agencija putovanje za putovanje, znači da pravo za mesto. Jeste tako ili nemamo nikakvu nagradnu igru? Pa ko je mene onda zvao? Pa ne znam, recite nam broj telefona pa ćemo da proverimo. Pa ne znam, ovdje piše nepoznat broj. Ja, ubiću ih. Ovo je 5. ludačka kuća danas.